Novi sistem o obaveštavanju vozača putem radio programa u slučaju većih nezgoda na putu počeo je u Srbiji da se primenjuje od 1. jula. U pitanju je pilot projekat koji zajednički realizuju Ministarstvo unutrašnjih poslova, Regulatorno telo za elektronske medije, Javni servis emisiona tehnika i veze, Radio televizija Srbije i Javno preduzeće Putevi Srbije. RDS sistem je dobro poznat po zemljama Evrope. On koristi TMC sistem distribuiranja tih govornih poruka koje svaki učesnik u saobraćaju može da čuje tako što će da uključi preprogramiranu opciju TA ili TP na svom radioprijemniku. Nakon što to uradi, u trenutku kada se emituje ta vest, prekinuće se svaki program, bilo on radio ili bilo da vozač sluša neku muziku na CD-u ili na USB-u. Ovaj sistem će preusmeravati saobraćaj sa jednog na drugi pravac ili na regionalni put sa autoputa da bi se izbegla gužva i apeluje se na sve radioemitere da TA opciju stave u funkciju kako bi sistem bio u potpunosti u funkciji. Već sada na ovaj način emituju samo prioritetne poruke. Dakle, to su neke vesti o nekim saobraćajnim nezgodama, elementarnim nepogodama i drugim faktorima koji mogu uticati na bezbednost saobraćaja i gde se vrši neka vrsta izmene režima saobraćaja. Zanimljivo je to da može u svakom trenutku da te obavesti da si u nekoj situaciji, možda na putu, neki problem ili tako. Prepuštam od vas. Ne znam za to uopšte. To je odličan način, u suštini to se u svetu već odavno koristi. Čula nisam. A šta mislite o takvom sistemu? Sigurno je dobro. Na ovim novim kolima je uvijek uključeno, pa onda on sam prekine pa kaže. 16. jula stupaju na snagu izmene zakona o povećanju cena putarine za 12%, a u preduzeću Putevi Srbije saznajemo da se više cene neće odmah primenjivati. Javno preduzeće Putevi Srbije mora da uskladi svoj cenovnik sa izmenama zakona, donese odluku koju će opet još jednom potvrditi vlada i tek onda možemo da zaista na autoputevima imamo veće cene putarine. Sredstva od putarine ulažu se u redovno održavanje zarad kvalitetnijih i bezbednijih puteva.